Kako vi ocenjujete trenutno stanje lokalnih medija i u lokalnim medijima? Lokalni mediji u ovom trenutku u odnosu na pređašnje godine zaista imaju najviše ekonomskih i najviše kadrovskih problema. Nakon privatizacije jako mnogo, ajmo iz početka, ne može jako mnogo. Dobro, ajde. Izvini. Može. Ajde, kreni sam. Nakon privatizacije medija, mnogi mediji su ostali bez velikog dela svoje redakcije i to kadrovski ugrožava rad lokalnih medija. Zahvaljujući velikom entuzijazmu, zahvaljujući upornosti ljudi i novinara u lokalnih medijima, ti lokalni mediji opstaju i ja godinama unazad pričam da lokalni mediji žive na račun ljudi koji u njima rade. To je zaista veliki problem i veliki je problem što sve manje ljudi može na taj način da pokriva informacije i može da informiše građane, a i sami smo na neki način svedoci toga da potreba za informacijama je sve veća i veća. Društvene mreže su sve aktivnije i sami mediji koji bi trebali profesionalno i na pravi način da informišu su sve manji izvor informisanja za naše građane. Te otuda lokalni mediji zaista imaju jednu veliku i tešku ulogu da dođu do pravog mesta, do građana, da ti građani prepoznaju njih u moru drugih informacija, da ih prepoznaju kao profesionalne, prave i istinite informacije i da na taj način zapravo opstanu. Drugi problem koji je vezan za lokalne medije je nedostatak finansijskih sredstava koji je uslovljen zaista ovom velikom krizom koja predugo traje na medijskom tržištu Srbije, malim lokalnim tržištima na kojima mediji rade i velikim političkim pritiskom koji određeni lokalni mediji imaju od strane lokalnih vlasti. Kad kažem određeni lokalni mediji, pre svega mislim na nezavisne, male nezavisne medije koji jednostavno vrlo teško dolaze do sredstava za informisanje građana, nemaju tu priliku jer se projektno sufinansiranje poslednjih godina pretvorilo u jedan model koji se primenjuje i koji je adekvatan za usmeravanje sredstava prema medijima koji su bliski vlasti i poslušni. A koliko su potrebni lokalni mediji? Postoji nekakva tendencija i slanje poruka da lokalni mediji nisu potrebni, mogu to centralni mediji sa svojim dopisništvima da pokriju? Lokalni mediji su jako bitni za informisanje građana. Zapravo to su pravi centri za informisanje građana. Tu građani jednostavno mogu da provere sve ono što je pravo, što je istinito. Lokalni mediji su ti koji imaju obraz prilikom informisanja. Lokalni mediji su ti koji se ne bave žutim informacijama i pisanjima. Te otuda su jako bitni i jako važni. I nije samo važno da li danas će imati neku struju ili će nestati voda u kraju. Jednostavno, bitno je da informišemo i da obaveštavamo malim ljudima na malim lokalnim tržištima. To nacionalni mediji vrlo retko rade ili rade samo onda kada imamo jako negativnu konotaciju i kada su interesantni za njihovo informisanje. Koliko je važan Local Press kao poslovno udruženje lokalnih medija u čitavoj toj priči o značaju lokalnog novinarstva? Local Press je u tome veoma značajan jer ima kredibilitet, ima renome, odražava profesionalnost i trudi se da u svoje članstvo uvrsti one medije koji zaista poštuju ta pravila. Otuda je jako bitno da
da se radi na negovanju takvih vrednosti koje smo postavili s jedne strane. S druge strane, Local Press radi na izgradnji kapaciteta malih lokalnih medija, pomaže im na taj način da prevaziđu neke stvari, pomaže im da razvijaju nove ideje i pokušaju da isplivaju iz ovih momentalnih problema koje imaju u finansijama i kada su kadrovi u pitanju. I iznad svega svojim projektima i programima pokušava da objedini nekakve tačke koje su veoma bitne za sve medije i da ih zastupa u tome. A koliko je problem bezbednosti u lokalnim medijima prisutniji i koliko zapravo ljudi iz lokalnih medija znaju gde treba da prijave ta ugrožavanja bezbednosti, pretnje, pritiske i ostalo i da li to čine? Godinama unazad, mišljena sam da godinama unazad lokalni novinari su se prosto navikli na to da žive sa tim pritiscima i vrlo često nemaju ni vremena, ni želje, ni volje da se žale, jer znaju da se vrlo često neće na takve stvari reagovati, neće adekvatno reagovati, da će izgubiti silno vreme u nekakvim prepisima, dopisima, nadmudrivanjem sa administracijom sa jedne strane, a sa druge strane mali broj lokalnih novinara nema tu mogućnost i luksus da sebi dozvoli da gubi vreme. Otuda nema ni volje, ani vremena za tako nešto i mislim da je to jako važna stvar na kojoj možemo i moramo raditi da objedinimo takve inicijative, takve informacije sa lokala. Local Press pokušava jednom godišnje radi zapravo tu svoju anketu o pritiscima na medije, ali nam je interesantno, zapazili smo zapravo da tek kada u direktnom razgovoru sa lokalnim novinarima možemo da saznamo koji su to zaista pritisci na njih i da često ni oni sami ne prepoznaju sve dotle dok ih glasno i jasno ne ispričaju drugima. Local Press takođe pomaže i besplatnim pravnim i advokatskim uslugama. Da, besplatni pravni savjeti i pravna pomoć i advokatske usluge su nešto što je usluga Local Pressa i nešto što mi gajimo od 2005. godine. I tom prilikom smo imali prilike da vidimo određene tendencije koje su se javljale, potrebe koje su se javljale i vrlo često reagujemo na osnovu toga što se dešava. Otuda i naša sutrašnja radionica o autorskim pravima, to je drugi put da radimo poslednjih 10 godina, ali smo primetili da je to jedan problem sa kojim se susreću intenzivnije članice Local Pressa u ovom periodu i primetili smo da se sve više članica obraća advokatima kada su u pitanju projektno sufinansiranje i kada su u pitanju takvi problemi koji se javljaju na lokalu, te otuda očekujemo i veći broj informacija na tu temu. Nažalost, te tužbe koje bi eventualno lokalni mediji pokrenuli ne bi imali rezultat ništa više do nekakvo vraćanje konkursa koji ne može da se vrati, ne može da se vrati ponovo novac koji je dodeljen drugim medijima za nedovoljno dobre projekte i za neispravnu proceduru, ali može na neki način da obeleži i da pokaže koje su to lokalne samouprave koje prave greške kada je projektno sufinansiranje u pitanju. I koliko je korona i čitava situacija oko nje, mere koje su bile uvedene i ostalo uticalo na rad lokalnih medija? Na moje veliko čuđenje i veliko zadovoljstvo, vrlo brzo su se pojedini mediji prilagodili novonastalim situacijama. Očekivanja na samom početku su bila daleko tmurnija, da kažem, koliko će opstati lokalni mediji u takvim uslovima. Međutim, mi smo u tom trenutku radili jedan pilot projekat i na sred tog pilot projekta dogodilo nam se COVID.
I prosto je bilo neverovatno kad smo svi mislili da će sve to stati, bukvalno je eksplodirao. Sve rezultati tog projekta, usmerenost na internet, na online, na saradnju sa građanima na neke drugačije načine, doprinuli su da su se lokalni mediji mnogo brže prilagodili čitavoj toj situaciji. Ja moram da kažem da smatram da zaista da je tu asocijacija imala znatnog udela i da je bila dobar podstrek i velika podrška našim članicama kad je njihovo prilagođavanje bilo u ovom periodu aktuelnom. Hvala puno na ovom razgovoru.